Opet nas čeka ta nedelja gde igramo tri utakmice za 7 dana. Prva od njih je Kolubara. Ovo je jedna dobra, iskusna ekipa sa iskusnim igračima. Sećamo se kako smo izgubili ovde od njih posle produžetka. Slažem se sa vama da smo u nekoj uzlaznoj formi, u dobrom ritmu. Mislim da smo sve to postigli dobrim treningom i dobrim radom. Dok s druge strane oni čini mi se da su u nekom padu ili loše zadnjih par utakmica. Nadam se da možemo to da iskoristimo i da okrenemo našu korist.